Snežanu Dakić tek i danas postala svesna situacije koja se zadesila kada je nepoznati napadač kamenom razbio glavu. Voditeljka do detalja priča o incidentu, a dostavila je fotografije kamena kojem je pogođen i otkrila da je Milan Kalinić došao urgentni čim mu je javila da je završila u istom. Tek mi je danas stiglo, sad mi lupa srce, tek sam sad uznemirena. Milan Kalinić je došao urgentni jer sam ja pošla kod njega u emisiju kad mi se to dogodilo. Taj čovjek išao iz mene, valjda ga iznerviralo to što sam mirisala, sam imala čizme na štiklu, mada sam bila u trenerici široku jaknu, nisam bila montirana. To ga iznerviralo, još sam ušla u crni auto i to je njemu sigurno izgledalo, ne znam ni ja kako, socijalna razlika. Mislim da čovjek nije zdrav. Mislim da je skidnica, ali ima sigurnosna kamera, pa ga sad identifikuju. Rešit će se to u policiji, ali on nije zdrav, nema šta da ga procesuiraju bilo kome. Vi ne shvatate koliko ima nezdravih ljudi koji šeti ulicom. Milan je odmah došao. Napad nije upućen meni, on je uzeo kamen i gađao moje kole i kamen je pao pravo na moju glavu. Kamen se odbio o kole i udario me, to je čista koincidencija, jer kažu stručnici da često imaju te mirisne halucinacije. On je išao za mnom i rekao kako mu smrdi razređivač. Ja sam mu rekao da je to moj parfem, još ja sam sa humorom to prihvatila. Posle me pogodio kamenom i ja sam zaustavila komšiju da me odveze urgentni koji je tuda slučajno prolazio. Sve vreme sam se držala za glavu da mi što manje krvi lipti iz glave, ušili su me i snimili. U svakom slučaju, ne mislim da je to bilo ciljeno, jednostavno je bio sprovociran ne znam čime. Ko zna šta je u tom trenutku pomislio, zaključuje on.